Dame i gospodo, otvaram 50. sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Konstatujem da sednici prisustvuje 12 članova i zamenika članova odbora, dakle imamo kvorum za rad i odlučivanje. Pre početka da vam se izvinim što našim gostima što smo malo kasnili, ali nismo očekivali da će biti ovoliko predloga za dopunom dnevnog reda na redovnoj skupštini, tako da je to, ali nismo mnogo kasnili, to je 15-20 minuta. Da pozdravimo u našim redovima prisutne predstavnike Visokog savjeta sudstva, to je sudija gospođa Branka Bančević, član Visokog savjeta sudstva iz Agencije za borbu protiv korupcije, to je gospođa Tatjana Babić, direktor agencije, i gospodin Vladan Jaksimović, zamenik direktora agencije. Za današnju sednicu ste uz saziv dobili predlog dnevnog reda, pa pitam ima li predloga za izmenom i dopunom dnevnog reda. Ako nema, molim da se izjasnimo ko je za ovakav predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem za 12, protiv nema, uzdržanih nema, glasalo 12, znači jednoglasno usvojen predloženi dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da usvojimo zapisnik sa 48. i 49. sednice odbora. Ima li primedbi ili neke sugestije za izmenom i dopunom zapisnika? Ako nema, molim da se izjasnimo o usvajanju zapisnika sa 48. i 49. sednice odbora. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo opet bili... Neće da mi je ovo. Ne, nešto... Rasko. Dobro, vidi se iz ovog da smo bili jednoglasni, svih 12, glasalo 12, za 12, nema protiv, nema uzdrženih, znači jednoglasno je usvojen, usvojeni su zapisnice 48. i 40. i evo imamo i 49. sednice odluka. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to je utvrđenje predloga odluke o prestanku funkcije predsjednika Privrednog suda u Čačku, koje je podneo Visoki savjet sudstva. Ako treba nekih dodatnih objašnjenja ili u jednoj rečenici, samo da kažem da je gospodin koji je podneo ostavku izabran za sudiju Privrednog apelacijnog suda i iz tog razloga mora da mu prestane funkcija predsjednika Privrednog suda u Čačku. Ako nešto nekome treba neko posebno objašnjenje, to je gospođa Branka, pa će da otvaram raspravu. Ako nema, mi samo treba da konstatujemo, stavljam na glasanje ovu ostavku predsjednika Privrednog suda u Čačku. Zaključujem glasanje i konstatujem za 12, glasalo 12, protiv uzdržanih nema, dakle jednoglasno je prihvaćena ova ostavka. Druga tačka je razmatranje predloga odluke o izboru sudija koji se prvi put biraju na sudijsku funkciju. Takođe ste dobili materijal uz poziv. Visoki savjet je cenio sve kandidate, formirao je komisiju koja je razgovarala, obavila razgovor sa svim kandidatima. Branko, ako bi smatrao da treba nešto, ali dobro, pošto sam ja učestvovao u radu tog odbora, tako ako ima neki pitanje, znači izabrano, odnosno Visoki savjet je na osnovu izvešte komisije izabrao stvarno najbolje kandidate koji se prvi put biraju, to su takozvani trogodišnjaci, posle istekao tri godine ocena njihovog rada se odlučio o tome da li će oni ostati na stalnu studijsku funkciju ili ne. Otvaram raspravu. Ako nema prijave za diskusiju, zaključujem raspravu i stavljam na glasanje predlog Visokog savjeta sudstva. Ko je za? Niste stigli da glasate, ali nema veze. Za 10, nije glasovo dvoje od ukupno 12, većinom glasova prihvatanje predlog Visokog savjeta sudstva. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Gospođo Branka, da vam se zahvali, možete da ostanete, ali ne morate. Ne. Hvala, znam, u pola jedan imamo hitnu sednicu savjeta. Hvala vam u svakom slučaju. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, to je davanje saglasnosti na pravilnik o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnih mesta u stručnoj službi Agencije za borbu protiv korupcije. Vi ste taj pravilnik dobili, takođe, ko će od Vladane, vi ćete ili Tatjana ćete?
u kratkim crtama, pošto se radi u stvari o tehničkim, koliko sam ja obavešten o tehničkim, nema povećanje broja zaposlenih, nema ništa, samo se radi o drugačijem oblikovanju rada i rasporedu rada u Agenciji za borbu protiv korupcije. Izvolite, samo se prijavite. Direktor Agencije, gospođa Tatjana Babić. Dakle, pravilnikom koji vam je dostavljen, samo se vrši unutrašnja reorganizacija Agencije. Kao što vam je poznato, 5. juna ste doneli novi zakon o zaštiti uzbunjivača, tako da ta oblast više nije u nadležnosti Agencije za borbu protiv korupcije. Pošto smo mi u svojoj stručnoj službi imali jednu posebnu organizacionu jedinicu koja se bavila zaštitom uzbunjivača, potrebno je da se uskladimo i sa novodonetim zakonom. I iz tog razloga ne postoji više potreba da taj sektor, u okviru kojeg je bila grupa, bude sektor. Taj sektor će u buduće biti odeljenje u okviru drugog sektora postojećeg u agenciji. Dakle, posledično smanjujemo broj državnih službenika na položaju. Do sada ih je bilo 8, sada će ih biti 7. I pokušamo da racionalizujemo birokratiju unutar same agencije. Dakle, broj izvršilačkih radnih mesta se smanjuje za 6, a dakle, sa 98, sada ćemo imati 92 radna mesta izvršilačka, a sistematizovani broj zaposlenih se ne menja. Samo smo prosto ljude prebacili u drugi sektor. Eto, ako nekom treba neko dodatno objašnjenje... Nema potrebe. Hvala lepo, otvaram raspravu. Ako nema prijava za diskusiju, molim da usvojimo predlog i da damo saglasnost na pravilnik o unutrašnjoj uređenju i sistematizaciji radnih mesta u stručnoj službi Agencije za borbu protiv korupcije. Ko je za? Pa lepo, zaključujem glasanje. Za 11, jedan nije glasao, ukupno glasalo 12, većinom glasova prihvaćen je predlog, odnosno data je saglasnost na pravilnik o kome je bilo reči. Prelazimo na 4. tačku razno. Tu imamo samo jednu informaciju. Dakle, u ime Evropskog parlamenta dostavljen je poziv da jedan član, je li tako Ljiljana, jedan član odbora za pravosuđe i državnu upravu, zajedno sa jednim članom odbora za, koji biše drugi? Odbor za ljudska prava i dva člana odbora za evropske integracije. Da, dakle, delegacija bi vrela 4 člana, to je 18. i 19. novembra se održava u Briselu, a tema je uloga ombudsmana u savremenoj parlamentarnoj demokratiji. Zahvaljam se, ja ne stigo da se zahvalim, ali nema veze. Važno da su dobili saglasnost. Uloga ombudsmana u savremenoj parlamentarnoj demokratiji i regionalne perspektive. Regionalna perspektiva, tako glasi. Dakle, 18. i 19. puta se 18. je tako? To ćemo da vidimo, da li se 18. ili 18. Pa, izvolite, imali predloga da... Molim, izvolite. Izvolite. To je značajna tema kad je u pitanju nezavisna državna tela i odnos parlamenta sa u ovom slučaju zaštitnikom građana i mislim da je važno da tu budemo reprezentovani, rekao bih, na pravi način, obzirom da odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova kojim ja predsedavam je uputio pod navodnicima mene kao predsednika. Ja predlažem da Biljana Stošić kao članica našeg odbora bude član ispred odbora za pravosuđe u toj delegaciji, pošto odbor za evropske integracije daje dva člana. Namerno to potenciram zato što je reč i o koleginici, dakle o osobi koja je ženskog pola, pa da vodimo računa da bude i zastupljenost i na takav način. Hvala. Ima li drugih predloga? Ako nema, ko je za to da ispred odbora za pravosuđe gospođa Biljana Stošić bude naš predstavnik odbora na ovom zasedanju, odnosno na ovom sastanku, već kako se to zove, savjetovanje. Ko je za? Hvala lepo, zaključen glasanje. Za 11, glasalo 12, jedan nije glasao, pretpostavljam da Biljana nije htela da glasa za sebe, ali ne veze, to je moj komentar. Dakle, većinom glasova smo usvojili predlog, srećan put, donesite nam nova saznanja
sa tog sastanka. Ima li još nekog nešto pod tačkom raznom? Ja samo da vam kažem da mi je drago što je Ustavni sud donao ovakvu odluku, inače bismo, nažalost, danas možda poslednji put se družili u ovakvom sastavu sa gospođom Ljiljanom, ali je Ustavni sud do daljeg stopirao primjenu odluke, pa će ona, htela ne htela, morati da ostane i dalje da radi s nama. Zaključujem 50. sednicu. Hvala vam na saradnji.